i u celoj Jugoslaviji mnogo se pada. Ja vam ne zameram što mnogo padate, ali kad već padate, kad već padamo, onda da padamo lepo i da padamo tako da se što manje ugruvamo. Ko će nam dati najbolje savete o tome kako treba padati? Ja mislim stalni državni reprezentativac u džudou Vuk Rašović i njegova sestra Olga Rašović, prvakinja Jugoslavije u džudou. Vuče, čuli ste šta sam rekao, da čujemo to o padanju. Pa najvažnije je munjevito udariti rukama trenutak pre nego što telo dodirne tlo. Na taj način sačuvamo sebe od povrede unutrašnjih organa, potresa i ostalih neugodnosti. Da vidim. Međutim, postoji i nekoliko vrsta padova u zavisnosti od toga u kakvoj se situaciji nađemo. Ako se recimo desi da smo uveče naišli na neku prepreku koju ne vidimo i pođemo da padnemo unapred, onda je najbolje munjevito se saviti preko ramena i udariti levom rukom. Ako nam se recimo desi na klizavici da nam je jedna noga izletela, onda je najvažnije tom istom rukom udariti jako po tlu i sprečiti udarac telom. A kojim delom ruke? To je važno da ne bi recimo slomili podlakticu ili... Izvanredno je važno da ta ruka bude u pravoj liniji. Nipošto ne sme biti savijena. Da. Onda je mnogo bolje i pasti bilo kako nego tako savijenom rukom. Udarac ide kao slično udarcima u karateu, ide se kao da se udara bridom, ali se ne udara bridom, nego se udari celom šakom. Pokazat ću vam još jednom. Vanredno važan detalj, možda najvažniji od svih je, prilikom pada držati glavu na grudima, jer se najteže povrede dešavaju baš u trenutku padanja, naknadno prikucavanje glavom o tlo, koje možda ima jako teške posljedice. To su ono i najteže posljedice koje se dešavaju prilikom padova. Znači, glava se mora držati tu. Refleksno je stavite na grudi, onda vam se ništa ne može desiti. Evo, pokazat ću vam još jednom. Kad idem u društvu, neko me može spotaknuti ili mi postaviti nogu, to je, ili kad se sam spotaknem i pasti ovako. Kada neko stoji... Uvek bila želja da se bavim nekim sportom koji bi mi pored fizičke spreme dao i neku veštinu koja će mi uvek koristiti. A kao dečak bio sam pomalo antitalenat za fizičke vežbe, pa me onda to malo tako stimulisalo podsvesno u sebi i od 59. godine do danas neprekidno se bavim. A šta je to što je lepo u džudou? Mislim u nekoliko reči. Pa lepo u džudou su njegovi osnovni principi, a to je popusti da bi pobedio, maksimum efikasnosti s minimumom snage i poštovanje partnera i protivnika. Ne znam, mislim, počela sam da treniram sa burazerom još 65. godine i zavolila sam taj sport. Mislim da svako počne da trenira džudo, da ga zavoli i da je u stanju da se odrekne mnogih drugih zadovoljstava da bi se žrtvovao džudo. Pa dobro, ali mislim, jel vas ne boli ono kad tresete? Ne. Patos. Ne. Mislim, to se postigne vežbanjem. Kad se devojka, recimo devojčica, bavi džudom, da li to može i neke praktične ovako koristi da joj donese u životu? Pa, može, boga mi. Jel se vama dogodilo nekad da upotrebite džudo van ove sale? Boga mi, jeste to prilično često, silom prilika. Tako desi se nekad prolazim nekim mračnim ulicama, ispadnu svudih ima tih, mislim, malo agresivnih dečaka i onda naravno moram da se branim nekako, potrebim naravno i džudo. Dajte neki primer, mislim to je zanimljivo čuti. Pa baš pre neko večer. Vraćala sam se jednog treninga baš i neka ulica je bila malo mračna. Išli su dva mladića, onako ne izgledaju uopšte opasno. I jedan mi je prišao, uhvatio me
za ruku i neće mi pustiti, ja ga lepo mu kažem da se raziđemo miroljubivo, međutim on je bio uporan i morala sam da ga... Da, a šta ste mu? Bacila sam ga neko nožno bacanje, tako da je lepo pao u sneg. Nadam se nije povredio. A onaj drugi? Onaj drugi je produžio, izgleda se uplašio bio.